Svaki avion između dva leta ima takozvani tranzitni pregled koji se obavlja na samoj pisti. Reč je o vizualnom pregledu koji je veoma značajan jer se najveći broj nedostataka uoči upravo na taj način. Proveravaju se takođe vitalni sistemi i na kraju sledi servisiranje i avion je spreman za sledeći let. Tranzit pregled gleda jedan mehaničar na platformi koji prima i pušta avion na let. Uz njega tu su i posade koje isto urade svoj takozvani walk-around check, znači obiđu avion, pogledaju ono što je po njihovim check listama. Naša ekipa imala je priliku da prisustuje proveri rada komandi i požarnog sistema. A ovo je provera samog požara, znači. I vidimo da je to u redu, pošto se upalila indikacija koja treba da se upali. Sada ćemo nastaviti, znači, proverom hidrosistema i vidjet ćemo, znači, proveru komandi, da li sve ide bez zapinjanja, znači da li se komande pomeraju glatko. Osim tranzitnom, svaki avion podvrgava se i dnevnom pregledu. To traje 2 do 3 sata, a obuhvata proveru enterijera i svih mehaničkih i elektrosistema. U našoj floti avioni tipa ATR imaju i nedeljne preglede, koje podrazumevaju i servisiranje motora.